Možete tužno. Komšija, ja plaćam grejanje za tebe. Da. Evo ovdje piše. Tu piše. Da. Nemoj da se ljutiš, ljubim te ja. Ja i ti smo uvijek... Ko ti je to dao? Pera mi je dao, evo, svi smo dobili da plaćamo grejanje za tebe. Ja prekidam sastanak dok je on pristoji. Ja prekidam sastanak dok si ti tu. Ne, nemoj da se ljutiš, Pera. Ona svi živimo dinara, mislim, situacije su jebene. Hoćeš da napustiš? Hoćeš ti da napustiš stanak? Hoćeš ti da napustiš sastanak? Ja? Da. Pa i on je došao da se... Nemam prava da pustiš. Ko kaže? Ja ti kažem. Ko kaže? Ja ti kažem da nemaš pravo. Isključena javnost na sastanku. Nemoj da pričaš, ovdje su prisutni samo vlasnici. Transparentno izvoli da vidimo šta će ljudima da kažeš. Nemoj ti farbaš i gledaš. Kaži ono što je. Ja jednostavno... Ma nema svađe, kaže... Ja prekidam sastanak i neću da nastavim. Ja Koliko si ime stanara dužan, koliko treba da platiš, koliko su kamate, koje postupke. To je informiši, nemoj da i lažeš ovdje. I sad papir da... Ja ti kažem, napusti sastanak. Napusti sastanak. Napusti sastanak. Ja, sastanak je javan, čovjek, što tebi pravo? Imaju pravo samo vlasnici stanova da prisustvuju. Ja ti kažem. A ko ti kaže? Zakon. Ja može bilo ko da prisustuje, da vidiš šta ti radiš. Da vidiš, pa nemoj da lažeš ljude ovdje. Napusti sastanak. A ja ne znam ove ljudi, ja ih smatram pametnima da budalu jednu, da slušaju. One kod tebe slušaju budala, ali ti napusti sastanak. Postupke vodio, kako si prošao, šta je zaključeno, o čemu pričaš i sad dug tovariš neki, lažeš i ovdje, jel? Sram te bilo. Pa ja sam mislio da ti imaš obrazovalo. Napusti sastanak. Jo, stvarno. Mene se tiče, dugovi se mi nakačio da plaćam, hoćeš li lažeš, jel? A koliko ja plaćam infostan? Hoćeš da se predstaviš, molim te? Snimaj! Jesi ti... Brano Turković, ti si jedan prevarant i lažov. Zamajavaš ovdje ljude, sram te bilo. Šta si po funkciji? A šta te briga? Jesi vlasnik stana? Tebe nije briga, ja sam javnost, ajde. Mene nije briga. Nije te briga, bre. Može javno samo koliko je... Nemoj da lažeš ljude, čovječ. Nemoj da farbaš ljude, blefiraš i sudove i sad si sve izgubio i sad ćeš donaj. Ništa nisam izgubio. Koliko si dužan? Koliko si dužan kamate? Koliko si dužan? A sve u ime stanara. Jesi zadnji pola godine duži u njihovo ime? Jesu oni, ajde da vidimo jesu oni iseljavali tamo rojali. Ajde da vidimo. Jesu oni? Tajno si iseljavao. Izgubio si sve, pa to je tačka stavljena prije 2 godine i sad Turković dužan, vi plaćate, sram te bilo. Pa sram te bilo, čoveč. Pa šta imaš? Hoćeš da napustiš sastanak? Neću. Snimaj, čoveč. Pa snimaj. Onda će to na YouTube. Koje si smeće ljudsko. Smeće. Smeće, zamajavaš ovdje ljudi, ja? Sram te bilo. Sve će da se vidi. Pa sve sluša. A pa ne mogu. Pa znaš šta? Pa vi ste govorili od njega čim da slušate. Pa zato što vas zavlači. Mi hoćemo da krećemo. On će da ti okreći. Blago te, on da ti okreći. Snimaj, ja jedno čekam. A platite šta na gomilu, kamati, ja sam mogao danas zato što ti zaslužiš, zato što ti ljudsko smeće. I sad ovdje, prekidam se stanak zato što se ja došao. Zato što ću ljudima da kažem istinu. Ti je ovdje blefiraš godinama, od 12 godina. Šta si uradio za 12 godina? Samozvani predsjedniče, šta? Zamajavaš ovdje ljudi. Oni izveći. A stavimo ti u zaštitu i onda je... Neko? Ajde bre, Ko? Kad je zadnji put održana skupština stanara? 4.4.2002. Pazi momče. Ajde, završimo. Ja neću da budem sastanak u njemu. Ali ja ne dozvoljam da me plati nije, niti je teme razgovora ovo, niti on ima pravo da prisustuje ovo. Mogu ja dopuniti jedno pitanje koje se tiče... Ne nerviram se, ali uopšte se ne nervira, nego to je moj nastup, pazi. Snimaj dalje, čoveč. Snimaj prevarantu, varaš i 12 godina i oni ti veruju, zato što si dosta pismen ovako, a lažeš. A lažeš svo vrijeme. Je li ima neko ko veruje ovome? Čekaj. Ajde pitamo stanare, ko je od njih iseljavao, podnio zahtev za iseljenje tamo Jelice moje djece? Ko? Ja. Nisi ti nego skupština stanara. Hoću da donesem papir. Šta ćemo sad, lažove? Napusti sastanak. Ja sam javno čuo, evo ja ću da čutim sad.
Ja neću da održim sastanak. Ne možeš da lažeš pored mene, pazi. Pa ne možeš da lažeš pored mene. Rano pogledao si, ne Ali to je moj zakon. Ja nisam uopšte nije razgleda. Dobro da vidimo da oči. To je moj zakon, ali on 12 godina u vaše ime. Ja kad bi vam dao papire, šta on sve piše u vaše ime, pa i sad ti rekao ono ovdje je presjetnik skupštine stanara, pazi molim. Kad bi se tako presjetnik, ako druže moj, moraš biti pravičan i realan, a ne da se služiš prevarama i lažima. Aj ti budi predsjednik. Ko ja? Pa ne pada me na pamet, ja ne bi uopšte vas... Ovo će da bude na YouTube. Ovo će da bude na YouTube. Pa nije on kriv. Pa vi ste krivi, što to krivi? Pa beži bre, pa evo napuštam stanak, izvoli, nastavi. Sad ćemo. Nemoj da se svađamo, jebi ga. I on kriv. Sastanak vlasnici stanova nastavlja. Kula, to ćeš dostaviti. Vlasnici